naprijed da... Ja idem naprijed pa tebi šta bude. Pa kad ti pogineš onda ti preuzimaš štangu. Todorović mi ne zna koji je štangu. Vojvoda, vaša je zvijezda njih sačuvala kako treba vidim. Ali što Tomu i... Nama je gorivo spasilo život što smo ostali zašto. A ne bi, nije on stigao da napuni. Ja, počeo je poslije da tuče. Oni kažu maljutka. Nije maljutka, bestezajni top. Ja mislim da je Bestezajni top. Maljutka razvija mnogo veću temperaturu i veći bi plamen bio. A vidi, Jel misliš da je maljutka? Maljutka šištala je. Oni kažu, nama su rekli maljutka, Moguće da je maljutka. Kako onda nije pogodio bio? A dobro, podbacio. Cucu kada je gađa, ako maljutka... Pa sav je putra, Maljutka je opasna. A nije on mnogo podbacio za Ne, ali put je razne. Vi ne znate, nismo vidjeli put. Iza, put se pogodite. Put je razne. Maljutka. Onda je to puka slučajno. Samo sjem. Više sreće. Komad puta daš nema. Da maljutka uradi. Čuli su i od Ako je čulo šištanje, ja nisam... Znaš kakav je to idiot bio koji je gađao? Mora da mu se tesla luka. Ajmo da... Ajmo, stignemo. Sad smo po dva treniranog graha, pa je što ga nema. probaš ruke, ti osjećaš. Gađali su ovog mog Upsoforca. Neće oni vas gađati, znaju oni koga gađaju.